10 ljudi, dobroći još jedan epizod u Robloxa, ja sam Luka Full i danas ljudi imamo da igramo Demolition Simulator, gde bukvalno možemo da uništimo bilo šta, od onog tamo helikoptera u daljini do ovih ovde automobila, znači i onih emođija, brate, emođije imam prvo da rokam, znači bukvalno je simulator ono, idi okoli i uništavaj stvari i bit ćeš nagrađen ako to radiš. Ok, treba nam rank 2 da bi uništili emođije, pa moramo da uđemo u rank 1 sobe što je ova ovde i ovde nešto da uništimo, znači ovde vidimo automobili i ko neke tribine i sad ako ja čisto puknem ovu moju, brate, pušku koja puca granate, ima da uništim ovde neke stvari, čekaj auto da raznesemo sad, kabum! Oj, dobili smo rank 3, ok, level up, to je ekstra, ne mogu da verujem da se već tako brzo levelovo i bukvalo mi treba da uništavamo te stvari da bi dobili kockice i te kockice prodajemo da bi kupili bolja oružja. Tako sam ja skapirao, idemo sad ovo sell, dobili smo $50 i ovdje isto imamo prodavnicu i da imamo da možemo kupimo nešto. Možemo kupimo ovaj basic launcher što 40 košta, što ćemo odmah da uradimo, kupit ćemo taj launcher i imamo isto rančeve, kupimo sljedeći ranac, ovaj košta 30 i bomba košta isto 30, ok. Ajde da vidimo šta možemo još da radimo, znači level 5 required, ali da li ja mogu ovo ovdje sad da idem gdje su govna ovaj emoji. A treba mi rank 2, ne level 2. Idi u džavo, ovo košta 400 rubuksova, ne hvala, ja idem ovamo da vidim šta mogu još da lovim, znači level 5 required, znači moramo ovo ovde uništavamo dobrih nekih, ne znam ja koliko, još 2 levela da bi otključali stvari, što nije toliko ono daleko, da vidimo šta još ovde ima, znači ovde ima ko neki zamak, neki medieval svet, ima farma, ima brodovi, ok, ima ovde NASA, znači Elon Muska možemo da skidamo, piramida, brate, ono faraona možemo da skidamo sa trona. O, taman kako sam ušao krenuo svet ovaj ovdje da se popravlja i sad će imati bukvalno nov svet za uništavanje, pa sad čekat ćemo ovo da se stvori i imamo perfektan novi svet, pa ajde isprobamo novu raketu koja, brate, uništava troduplo bolje nego prošla i dobili smo level up lagano. Nisam bombu probao, daj da vidimo šta bomba radi. O ne, bombu sam postavio, molim, ima mene da raznese. A okej, ne dila neki damage, ja sam mislio će to da raznese pola ove mape, ali ajde vidimo ispod ovog auta ako stavimo bombajzlu šta će se desiti s bombom. Kabum, okej, uništilo je auto, nije uopšte loše. Daj da kupimo rana da možemo više stvari da uništavamo, košta 30, ekstra imamo ovu veliku rančugu sada, level 5 smo, ne, još smo level 4, ja sam mislio smo level 5, ali nismo još, daj da uništimo još par ovde automobila, čisto da se brzo levelujemo. I ljudi, ako se vama svidi ova mini igra, ako želite možda drugi deo ovoga, obavezno bacite like na ovaj klip i napišite komentar šta mislite o ovoj igri, pošto ja mislim da je ovo veoma, veoma dobra igra, onako čisto da bude ko ventil, da možda bukvalno se izduvaš i da uništiš sve redom, čekaj ovo da prodamo. I level 5 smo otključali, što ovo ovde je novo, jao, da li mogu ceo kran da uništim? Molim te mi daj opciju da ceo kran padne. Ajde roknemo ovako ovde jednu raketicu. O, ovaj kran se drži, čekaj, čekaj, sad ću ja da ispalim još koje, paf, srušili smo ceo kran, lol, znači možeš da rušiš tako lagano stvari, vidi ovi što se penju, alo, sinovi, ja vam rušim ovu kulu, vidi merdevina ovde, paf, nema više merdevina, brate, srušili smo, o, bager, čekaj, čekaj da uđem u bager, čisto tako i da stavim jednu bombajzlu, molim, razneo mi, brate, bager, hteo sam da uništim bombom, wow, alo, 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 oni mene razneli. Evo, može se raznese. O, može, brate. Sviđa mi se što su ko Lego kockice, brate. Bukvalno tako nekako eksplodiraju. Ima onaj zvuk ko iz Lego igrica kad uništiš nešto ili kad napraviš. Što mi se isto mnogo sviđa. Daj da mi čisto ovo krenemo rafal ovde. O, moramo prodamo. 256. Koliko košta sljedeća raketa? 150. I ovo je 750, ajde kupimo, brate, ovo od 150. Ili ajde kupimo ovo, brate, ovo ćemo, sad kupit ćemo pare, kupimo ovo, pošto želim gluposti, kupujem, šta je ovo, Lucky Block? Za 400 robuksova, naravno, brate, zašto Lucky Block ima u ovoj igri, nije mi jasno. Gde ste, braćo, dinamiti, došao sam ovde da vam pomognem u uništenju ovog ovde sveta, bukvalno sve redom uništavamo i sve manje i manje stvari ima ovde, morat će uskoro se desi neki restart, čekaj koju bombu da bacimo ovde, čisto da eksplodira ovaj kamion u delove, pošto nama treba brdo para, brate, wow. A, okej, level se transformiše ekstra, čekaj, da li već možemo da uništavamo, brate, ove kamione, čekaj da im, kabum, a ne može, mora se sačekati ceo level da se stvori, pa onda možemo da uništavamo stvari. Okej, stvorio se, o, brate, mili, polako,
to, uništavam onaj tamo kran, pošto mi to rekao najzanimljivije, onako čisto da uništim, ekstra, brate, uništili smo kran lagano, bukvalno smo već mapu urnisali, ja i par ovde ljudi, što čisto nije normalno, ali dobro, brate, šta ćeš, to je tako, daj da postavimo neku bombu, da malo ubrzamo ovo pravljenje novca, zamislite da ste plaćeni da uništavate stvari. Mislim, ima ljudi, oni koji voze bageri što uništavaju kuće. Oni su bukvalno plaćeni da uništavaju kuće i stvari. Ja mislim da to je jedan veoma zanimljiv posao, brate. Zamisli, dođe ti ko posao, ko... E, aj, sruši ovu kuću, važi, buras, daj mi bagerčinu, ja ću da uparkiram u kuću. Pucaj! Kabum! Ode, brate, ovaj kamion. A, vidi iza što ima ko neki metalne blokove, nešto. Mi ćemo samo čisto sve to da uništimo. Da li možemo ovdje da postavimo koju jednu bombicu, čisto da raznesemo ovaj ceo kamion i ovaj zadnji deo smo uništili. I ovaj kamion je pao s točkova, brate, nema šta. Daj odmah ovo da prodamo. Fali nam još 50 coinova za onu novu bazuku. Čekaj, mi ćemo da odemo ovdje čisto ovaj auto da raznesemo čisto ono radi reda, brate, što da ne. Okej, vreme je da kupimo novu raketu. Sakupili smo 856 coinova i vreme je ne raketu, bazuku, brate. Bukvalno kupujemo bazuku 750, ali vredi svaku paru pošto sada će ovo sigurno uništavati mnogo bolje nego ove ostale rakete i bombe što imamo. Znači vidimo. Okej, okay, ovo uništava baš dobro, brate, dobili smo brdo para od njega, znači hvala puno za ovu raketu, imamo bukvalno da mnogo brže sve radimo sada. Gdje da kupimo ovaj ranac, da možemo više stvari, ja stavljamo sad u ranac, pošto bukvalno imamo taj kapacitet da brda stvari tovarimo unutra i ajde da se vratimo ovdje i da nastavimo pucanje. Treba samo 3 sekunde, verovali li ne, da se reloada ova bazuka, što je čisto nenormalno. Ja ću samo da urnišem ovo ovdje sve. Treba da dođemo do level 10 da bi mogli da otključamo novi nivo. Brate, ovdje raketa u drugu hemisferu, brate. Čekaj, ovo ovdje čisto samo da uništimo. Evo ovdje bomba, jednu da plantujemo ovako i ovo sve da uništimo redom. 500 coinova, majko mila, pa mi ćemo bukvalno pare da pravimo ko ludi ovdje, pošto ovaj novi ranac je nenormalan i ova nova raketa je isto nenormalna, brate, pazi ovo. Kabum, brate, sin, 57 coinova smo dobili, brate, što smo samo dobro pogodili ovu raketu. Ovdje 43, nije loše, nije loše, čeka ovaj kamion da bukvalno uništim. I level 10 smo, možemo da odemo ovo da prodamo i da otključamo novi nivo. Dobro ste me čuli, a pre nego što to uradimo, daj da kupimo neku bolju bombu, a? Šta vi kažete, treba će nam neka bolja bombajzla, brate. Exploding spy pen za 1200, dobro, to ćemo kupimo. Treba će nam još 200 coinova, ali pre nego što to kupimo, daj da odemo ovdje. Da vidimo šta smo otključali. A otključali smo farmu. Ekstra. Meni je došlo sad da ja uništim ovu farmu. Znači iz temelja. Bukvalo. Čekaj. Ovo ovdje. 1, 2. O brate, ovo se drži. Ovo neće ja padne. Aj sad da vidimo da li se drži. Samo ova bomba da pukne. Kabum sine. Srušili smo ceo, brate, ovo za vodu. Znači možemo čak i još da ga uništavamo i ovdje dok je dole na zemlji. Pa aj to da uništimo sve redom, brate. Isto možemo i ovaj traktor. Čekaj, ja ću postaviti jednu bombicu u traktor, e. Tako, da vidimo sad kako će traktor ovaj da eksplodira, brate. Pa, nema više traktora, bukvalno. Vreme je za novu bombu da kupimo, brate. Vreme je novu bombu da kupimo. Znači, ovo je trenutno naša nova bomba koja je bukvalno hemijska, što ćemo sad testiramo tamo na farmi. Da mi napravimo prvo ovako malu rupu, da uđemo ovde i sad stavimo ovu bombu ovde, da vidimo da će ona da uništi ovaj silos ovako iznutra. Paf! Okej, nije ceo silos uništilo, ali dobar deo silosa je uništilo, što nije uopšte loše. Idemo ovo da prodamo, brate, sve i da se vratimo, da pucamo. Okej, misliram da srušimo onaj silos tamo što je ostao, bukvalno na dve noge. Pa i sad, ovo iz first person-a, kabum, ovo da pogodimo ovde i ovo ovde da pogodimo, kabum. I sad ovo pada, odmah, brate, dole. A kako se spustilo, bukvalno smo ga samo smanjili. O, majko mila, daj ovo da nastavimo. Ovdje, brate, da uništavamo sve redom. Znači, tako lepo da uništimo ovaj silos. Da ga nema uopšte u komade da ga uništimo. Gdje je onaj traktor? Hoću u traktor da stavimo ovu, brate, bombajzu da imamo. Šta će ovo traktoru da uradimo? Znači, evo ga ovdje. Pap, stavimo ovo da imamo. Da li će ovo da eksplodira sad u komade? Kabum, da ovo uništimo isto. I da, uništilo je, brate, lagano. Da je ovo da prodamo 1300. Sad kupit ću od nekih 3500 da možemo da kupimo jednu veoma, veoma dobru stvar. Vidjet ćete šta je. Ajde sravnimo bar.
normalno, imamo da li možemo sravnimo barn, brate. Ja ću ovako napravim koju rupu ovde. O, bukvalno smo jedan ceo dobar deo skinuli. Čekaj, ovo ovde da stavimo, tako tu. Daj, ovo ovde krenemo da nastavimo da uništavamo. Čekajmo, sada ovo ovde, okej. Ovo se još uvijek drži, ići ću ovo da prodam. Da možemo da nastavimo lagano ovo da uništavamo. Ajmo da nastavimo sa uništavanjem, brate, ovih ovde stvari. Znači, ovaj barn polako puca u komade. Daj da zasadimo jednu bombajzlu ovde. Nema veze što nećemo dobiti pare, ali hoću bukvalno da sravnim ovo na zemlju. Čekaj da vidimo sad. Paf, bukvalno je palo. Mini barn, bukvalno mini barn. Čekaj, samo ovde napravimo malo veći ulaz i eto ga, brate. Bukvalno mini barn, može da se uđe lagano. Jesam se ja to bio popeo malo na lika, brate. Ja mislim da jesam. Čekaj, ajde uđemo ovde na brzinu da sakupimo sve pare, pošto ono, ja mislim da će isto davati, a ne, neće, brate, tamo dobijamo po 75, ovde dobijamo samo po 27. Okej, vreme je da kupimo nešto predobro, pazite sad ovo, kad odemo ovde za 3500 bacač plamena, brate, aj ovde sad da vidimo i da ga iskoristimo. Okej, mislim, treba baca plamena, ne rakete, ali dobro, meni nije problem, daj da vidimo kako će ovo da radi. Na ovom ovde barnu, brate, na ovoj stali što smo ovde krenuli, uništavamo, brate. Brate, bukvalno sam restartovao mapu kad sam to uradio, znači ekstra, ekstra radi bacač plamena, još jedna sekunda da se reloada, ajde sad čekamo se sve ovde stvori pa da urinišem ovu farmu ovde. Okej, vreme je, brate, došlo da mi samo pucamo s ovim, znači nema šta, brate, ovaj bacač plamena na svaku sekundu bukvalno možemo da ispalimo raketu, što je nenormalno, ja mislim da nam treba i bolji ranac. Bacač plamena na kran, kabum, brate, ostao je živ, brate, ovaj kran se ne da, znači, e, gotovo. Brate, kran pada, bam, bam, bam. Brate, nema ništa od krana. Čekaj, mi samo da ispalimo ovde, da stavimo neku bombajzu, čisto da parkiramo. Sve redom da uništimo s ovim novim bacačem plamena, što je čisto nenormalno. I pazite sad ovo, ljudi, znači kad dođemo ovde da kupimo novu stvar, idemo ranac, idemo, brate, na 1200. Kupuj odmah, znači, pazi ovaj kofer, ovo je bukvalno kofer. I daj da vidimo da uništavamo još nešto. Falim još dva levela, da odključamo ono tamo, brate, ko neki medieval grad, što će biti ekstra, brate, za uništavanje, zato što ima puno stvari, onako krcati je, brate, a neko ovo ovde, ovaj kamion, brate, dva parkirane i to je to, a tamo puknem jednu raketu, dobijem 1500, brate, XP-a i ovih kockica. O da, i ranac, brate, može do 1000 sada dođe, što je čisto nenormalno. Pa, pazite šta ja radim, ja bukvalno levi klik, klikćem, spamujem, brate, i nakupili smo ovde stvari, 2000 smo dobili, 2000 na jedno pucanje, brate, što je nenormalno, bukvalno nenormalno. Daj da opalimo još jednu rundu ovde. Ok, ljudi, došli smo do level 15, što znači da smo otključali ovo ko srednjovekovno, neko selo sa nekim zamkom, i bukvalno možemo dođemo ovde i da urnišemo ovu kuću i da dobijamo, brate, ono brdo para što sam rekao, samo je šteta što, brate, ima mnogo ljudi ovde koji su već uništili ovo selo, ali u drugoj epizodi ćemo moći mnogo lakše, brate, da uništimo ovu kuću celu, znači ova kuća ima i spratove i sve, znači čekaj, bombu ovde da parkiramo, imamo šta će ureći ova bomba. Brate, 161 kockicu smo dobili od te jedne bombe, to normalno, brate, vidi ovo, brate, koliko para mi dobijamo, to nije normalno. Ljudi, ja ću da završim ovu epizodu, ako se vama svidjela, obavezno bacite like na ovaj klip i sub ako niste i roknite to zvonce. Hvala vam puno što ste gledali ovaj klip do kraja i vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozić, vozić!